da bi gore lokalne puteve razvali. Kolega kao put, to još nije uvaljano. A tu su se izvrčali ljudi s traktorske prigolice, gde možda ide, to je toliko bilo loše. Koliko dužina je puta? 3 km i 300 metara. Nasipan, strugali asfalt. Strugali asfalt. Šta sad dalje sledi? Sad sledi još valjanje i to je to. Ovaj put može dobiti karakter lokalnog puta. Tako je, tako je. I ovaj, 30-35% ovo imovina, to sve tematsko. Je neobrađeno zbog nepristupačnosti. Znači su, nema, ne može se prilaziti, znači je sad. Nadamo se da će to sve da se ovaj, počne se obrađivati. Stani tu, dobro. Stani tu da malo nešto. Stani tamo, dobro. Pa kako rado mi se pomeriš u plažini čini? Pa ne, pa neće ga da čas opustiti. Čekaj, deki. Preko 600 godina star taj kras. Ima li ispegla da napravlja novi? Ovo, gledaj, a? Orevica. To ti je Orevica. Orevica, poleć. Tako je. Jel da maša? Tako je, mašite. Vidim da ima traktor ili... Neko ti je Oh, yeah.